Danas igramo najluđu igricu u Robloxu zato što je zadatak današnje igrice jeste da što više prdnemo. Da, dobro ste čuli, ko se najviše isprdi u današnjoj Roblox igrici osvaja nagradu, ali pre nego što krenemo hoću od vas da lupite like na ovaj video, da bacite subscribe i da udarite ono zvonce kako bi dobili notifikacije za sve moje nove videe, a mi možemo da krenemo. Kao što vidite, nalazimo se bukvalno u igrici gde je zadatak, kao što sam već rekao, da najviše prdnete. Ne znam što ovi dole skaču, čemu se radi, što ovi tako brzo idu, ali kao što vidite, ova dole govanca koja nam se smeju, naš zadatak je da ih pokupimo. I kako ih kupimo? Ovdje levo sa strane raste taj broj govanaca koje su, čudno mi čoveče kažem, evo vidite šta ja sve stijam za vas. Znači ljudi, bacite molim vas like na ovaj video, kako ja ne bi gluposti ovdje pričao bez veze, nego da me bar ispoštujete, da više ne dugovlačim, nego skupljamo ta govanca i onda dođemo ovdje i kao što vidite napuni nam se stomak zato što moramo da se isprdimo i skočimo do određenog broja na ovoj tabli i dobijamo ove keriće. Šta možemo s tim kerićima? Pa možemo nešto zaista fenomenalno, a to je da kupujemo naše petove koji će nam pomoći da upgradeujemo ove skupljene govanaca i skokove i sve tako dalje i tako dalje. Kao što vidite, imamo za neke robuxe da kupujemo neke shiny petove, ali nećemo to da radimo pošto Krskadin hoće fair da igra, ali tako, tako je. Ajmo mi još jedan da skočimo pa da kupimo našeg prvog peta. Da vidimo koliko nam se dupe nadulo, znači fino se nadulo dupe i skočili smo do 14.000 poena. Kao što vidite ljudi moji, nalazimo se ponovo ovdje, ali sam ušao sad sam da igram, razumeš, da mi ne skaču ove dole budale po ovoj tabli, znači nerviralo me, nisam mogao ni da gledam o čemu se radi. Sve u svemu, imamo 60 ovih kućića, odnosno dogova, i možemo da kupimo našeg novog peta. Idemo da kupimo jednog da vidimo šta ćemo da dobijemo. Kad se otvori jaj, dobili smo uncommon ovoga kućeta. Idemo pets, idemo njega da ekvipamo, već je ekvipovan i kao što vidite on se nalazi ovdje na već šolji zajedno s nama. Da ne kažem šta radi, ali skuplja ova govanca. Znači najviše poena daju, kao što vidite, ovaj plavi i crveni sa krunom. Tako da definitivno moramo najviše njih da skupimo. Ovaj pet nam zaista fenomenalno pomaže. Mnogo više poena dobijamo od kada smo njega dobili. Ali da ja više ne odugovlačim, idemo mi, nećemo ništa kupujemo, idemo mi da skočimo i da se zaletimo, čoveče. Ufa, smo odleteli, nisi normalan, Krskadine. 37.000 i čak smo dobili 40 ovih dođova odjedno, što je jako, jako brutalno. Ali kao što vidite, sljedeći ovo jaje koje možemo kupimo košta čak 5.000 dođova, znači moramo toliko puno da se nahranimo da bi mogli da prdnemo, znači da odemo do kraja mape. Možda, mislim, pretpostavljam da je ovo najčudnija igrica koju su do sada vidjeli u Robloxu. Čovjek kaže, prdiš dok ne pobediš, pa to nema nigde, čoveče moj, ali sve u svemu, sviđa mi se igrica, zanimljiva je. Vamo, da li možemo da enchantujemo nešto, možemo kao neke petove da enchantujemo, ali nam treba bar jedan rebirth, ali znači ne možemo to sada radimo, tako da za sada možemo samo ovdje da sednemo, da nam se napuni dupe naše i da se isprdimo pošteno i da dođemo do 43.000 poena i dobijemo 33 ovih dogova. Mi ćemo naravno kupimo novo kera, dobit ćemo sada ovaj put rare ovoga brata sa zubićem. Dobri su, sviđa mi se kako izgledaju. Ne znam koliko mogu odjednom da ih imam, verovatno 3 ili možda čak i 5 komada, nisam čak ni ja siguran, ali to zapravo nije toliko ni bitno, zato što je najbitnije od svega da mi sakupimo ova govanca, ako me razumeš, Roki moj, i da kupimo što više. To je što više preletimo, ali tako, odijamo neke vesti, neki kodovi, možda to ćemo sad ukucati, sad ćemo da vidimo. Ja ukucao kod, dobio sam neku šolju, ali to mogu da bije, ja, jes, dobro čoveče, koji sam dobio sad šolju? Da li mogu da izaberem neku novu šolju, samo da vidim, dobio sam u Fire Toilet i kao što vidite trenutno smo na njoj, što je jako, jako brutalno. Sad ću vidim šta još ovdje ima, pa da li možemo nešto cool da dobijemo. Još jednu veća šolju smo dobili, što je brutalno. Ok, znači imamo 30 km, sad ćemo sve da ukucamo, znači imamo ovdje ne shop, ne zanima me shop, zanimaju me ovi kodovi, znači kao što vidite. To je jednu jako ludu šolju, ova mi se za sada sviđa, ima neke pipke na sebi što brutalno izgledaju, tako da ćemo sa njom da nastavimo definitivno. A mi idemo da skupljamo, nećemo više kucati te kodove, dosta smo ih kucali, tako, tako je čoveče. Imamo trenutno 9.000 govanceta u našoj veće šolji, ja mislim
mislim da će to biti dosta dobro za početak da nam se lansira tamo daleko, daleko, daleko. Uuu, čoveče, jesam se isprodeo, nije mi dobro. Dobili smo do skoro 70.000 poene, dobili smo odjednom čak 70 dogova, tako da idemo da otvorimo naše jaje, da vidimo šta ćemo dobimo. Dobili smo još jednog ovoga rera, da vidimo samo da li on je, svi su nam trenutno ekvipovani, tako da moramo samo da idemo da skupljamo govanca kako bi došli, znači što više i više. Kao što vidite, idu nam jako brzo i poenčići sada, za razliku od samog početka, znači kako smo krenuli sa onih 5, 10 i tako dalje, sad već imamo skoro 15.000. Tako da, idemo mi još malo da pokupimo ovo, levo, desno, napred, nazad. Znači, daj mi ovi crveni čoveče sa krunom. Meni trebaju najviše ti sa krunom legendo, pošto mi oni najviše poena daju, ali tako, tako je. Nešto malo se spawnu, ne znam što, verovatno treba sad da idemo već da skačemo. Sad ćemo to i da uradimo, da vidimo koliko dobijamo od jednog skoka ovih kerova. Joj, čoveče, ja se isprdeo, lik nije normalan. I ja, 93.000 i 60 kerova od jednog, što je jako dobro. Idemo vidimo šta možemo da dobijemo, čoveče. Daj mi neki novi. Nemam jedan komo ne davati legend, znači kao što vidite 4, može ukupno 6 komada da bude, a u storage-u 60. Wait for the next round, ok, trenutno je sljedeća runda, to baš nisam siguro kako funkcioniše, da li će se nešto restartovati ili ne, ali dok se ne restartuje da mi vidimo, imamo ova dva crvena i dva plava kera, treba nam ukupno 5 da bi ih merđovali, odnosno da bi ih spojili i da bi dobili neki bolji, razumeš, neko bolji peta. E sad ovdje piše skupljaj kaku, znači 10 sekundi, ok, skupljat ćemo, znači razumeš, valjda, što mi ovako malo daje? Legendo, nemoj se zezati sa mnom, pa vidi ti njega, on meni daje nešto slabo. Nemoj mi to govoriti, legendice moja. Gdje da vidimo samo da li ćemo moći sada da odemo daleko, da li ćemo moći da dobijemo još jednog peta, da popunimo svih 5 mjesta koje imamo. 113.000, brutalno, legende moja. Možemo sad kupimo 2 odjednom, da vidimo šta ćemo dobijemo. Rera opet smo dobili, ok. Daj mi još jednog legendo moja, daj mi neki legendary, come on. Ne, igrica me trenutno baš ne voli, tako da imamo trenutno 6 od 6, što je jako dobro, ali nam fali još samo 2 ova crvena da bi mogli da ih spojimo i da dobijemo jednog još brutalnije. Tako da, krskadine, nemoj da očajavaš, skuplja legendo moja, znači idemo ovdje, skupimo jedno 50.000 govanca da bi mogli da skočimo, znači najviše od svega. Ljudi, bacite like obavezno ako vam se sviđa ova igra, ako volite ovakve klikere, odnosno sakupljače u Robloxu, kako se već zove ovaj tip igrica, nisam nija siguran, nije toliko ni bitno, pojenta je da se zabavljamo i zezamo, jel tako, tako kao što vidite na ovoj tabli imamo 1 milion skok koji možemo da uspijemo trenutno, mi dospijemo vamo do oko 100.000, što znači da nam treba još dosta gasova u WC šoljica kupljenja kako bi dobili, jel tako, pa tako je legenda moja. Ok, da vidimo koliko ćemo sad skupiti, trenutno možemo na ovoj tabli da skočimo, da vidimo koliko dolazim do ovde. Nemoj me zezati, 156.000, što je jako brutalno, i za jedan skok dobijemo čak skoro 100 ovih dođova, što znači za 2 skoka, to je sad za još malo kad nakupimo govanca, ćemo moći da za jedan skok kupimo 2 peta, što je jako brutalno, ali najvažnija stvar od svega u ovim igricama jeste da upgradeujete vaše petove, jer kad onda upgradeujete petove, mnogo brže ide ovo skupljenje, dobijate mnogo više poena za svaku sakupljenu ovoj, kako ćemo ga zvati, čoveče, govance mi malo, ma govance, hvala Bogu da je govance, sad ću drugo biti, pa ja. Ok, skupili smo 22.000, da vidimo da li sada dobijamo 100 na jednom skoku, možda da, možda ne, nisam ja siguran, da vidimo da li ćemo uspjeti preko 200.000, ne, ali 162.000 je tu. I sada možemo kupimo čak 3 ova komada. Da vidimo, join the group, ok, moram jedan po jedan kupovati, ne da mi da kupim 3 odjednom. Dobili smo komona, dobro legendo, daj mi epika, daj mi legendarija, daj mi, vidi on meni komone daje. Nemo mi komone davati legendo, dosadio si mi, razumeš, daj mi. Ok, definitivno se naljutio na mene zato što mi je dao 3 komona odjednom, zaista ne mogu da verujem, ali još jedan i možemo da ga spojimo. To ćemo i da uradimo za koji trenutak, samo još malo kraskadnim vamo da nakupi ovo. Čoveče, ovo je jedna chill igrica, obožavam ovako igrice gdje skupljam pa lagano napredujemo, pa lagano kupujemo naše nove petove i tako dalje i tako dalje. Jako mi se sviđa, sve u svemu, ljudi moji, sad ćemo pokušati da dobijemo još par petova kako bi mogli da ih mrđujemo, odnosno da ih spojimo i da dobijemo onda jednog brutalnog peta. Kao što vidite, ovaj najskuplji košta 50 miliona.
Čoveče, pa oni stvarno nisu normalni sa tim cenama, znači to ne znam ko to može sebi da priušti. Ja ne mogu, definitivno. Okej, neću više da lupam gluposti, ajmo mi da skočim još par puta pa da vidimo šta možemo dobijemo od tih čudnih petova. Aj, jao, kralju, gle što si isprda čovek. Jo, gle, 169.000. Ma, daj da skočimo mi još jednom, razumeš ti mene, da dobijemo dovoljno da možemo da nakupujemo ovih stvari, ako me razumeš, okej. To je to otprilike. Ajde, sad idemo još jedan da skočimo. Opa, capa. Prdi krskadne. A gle koliko nas od početka baci. Ali nismo bukvalni na pola. Kao što vidite, 1 milion je maksimalno. Okej, dobijemo neke ove zelene. Nisam baš najsigurniji šta čemu služe ti zeleni. Nije toliko ni bitno. I dobili smo epika. To mi reci, kralju. Da vidimo, da li ćemo dobiti uncommon. Okej, imamo još para za 2. Ovo je pretposlednji rare, sad ćemo moći da ga upgradeujemo. Da vidimo šta je posljednji, uncommon. Okej, to je nice. Da vidimo sada, znači sad možemo da... Jo, ne možemo. Jo, me zezo što ne možemo i dalje, još jedan nam fali. Pa ne, ovo nema nigde, ovo zaista nema nigde. Legendo moja, definitivno morat ćemo još malo. Sad ćemo ovo da, ovo ćemo unekvipovati, ovo ćemo ekvipovati, logično. I idemo još malo sakupimo kako bi upgradeovali, zato što hoću da vidim kako izgleda taj merge. I bukvalno fali još jedan plavi ili samo još jedan crveni kako bi mogli da ga upgradeujemo. I onda da podonostujemo, jel, da igramo masterske ovako kako smo igrali. Okej, ajde skočimo još dva puta, zato što već imamo dovoljno prdeža u sebi da možemo dobijemo 100 odjednom, što je brutalno, prilično brutalno. Okej, da vidimo. To je to, 184.107 i ajmo samo još jednom da možemo da zaotvaramo ove petove. I onda smo jako lagani. Okej, 6 komada njih je tu, 1 zeleni, 3 plava i 2 crvena. To je to, masterski, ajde sad da vidimo šta ćemo mi sve dobiti od kupovine ovih, razumeš, ovih petova. Okej, 1 common. Ajmo, Roki moj, otvaraj. 1 uncommon, to mi reci, idemo dalje. Rare! To je to, dobio sam sve što sam hteo. Imamo para za još ovaj jedan posljednji. To je to, rare je tu. Sada, kada odemo vamo, možemo da ih mergeujemo i onda dobijemo ovoga jačeg rare-a. Rare level 2. Definitivno ćemo ga ekvipovati sada i možemo da mergeujemo i ovoga u level 2. To mi reci legendo, možemo sad i ovoga da mergeujemo i sada smo bukvalno sve mergeovali, ali nemam više dovoljno, ako me razumeš, moram i ovog da ga ekvipujem i ovog da ekvipujem i čak ovog i opet nam fali jedan. Tako da, ljudi moji, idemo posljednji skok za danas da vidimo koliko... sada već idu pare lagano, brate moj, laganica, ako me razumeš, to je to, to mi reci, definitivno brutalna igra. Posljednji skok za danas, ljudi moji, posljednji koji ćemo otvoriti pet će biti upravo sada. Joj, čoveka, 282.000 prdeža. Stvarno nije normalan čovek. Okej, da vidimo šta ćemo sve da dobijemo. Rare, hoću dobiti legendary do kraja klipa. Molim te mi reci legendo da ću dobiti taj neki legendary. To toliko želim da dobijem, ali neće, samo 3% imam za njega. A ne da mi ga. Uncommon, okej, definitivno, igrica me ne voli, tako ćemo otvoriti ovoga i još jednoga za koji imamo para, da vidim da li ćemo dobiti legendary. Ne, to je to, ali ljudi moji, to je bilo to za ovaj video, nas ste uživali, ako jeste, like, share i subscribe, mi se vidimo u sljedećem klipu i do tada, ćao!